Imao sam autorskih honorare u nekoliko oblasti. Prva je bila, bilo bi kao da je novinarstvo, ali nije. Na svi mi počinjemo sa poezijom. U listu 4. jul u drugom gimnazije objavio sam pesmu, jednu u akrostihu, naravno, i brzo me taj akrostih izlečio da ne pišem poeziju. Zašto? Ovo je bila vera. Imaš V, E, R, A. Onda sam se posle toga zabavljao sa Ilinkom koji ima 7 slova, tu je već bio problem napisati 7 strofa. A potrošio sam tako što sam sa tom verom otišao do Skadarlije, nikad nisam stavio, niti popio, niti lizno vino. Tada se nešto osjećao strašnije kao sa sam ja jednom pesnik. Naručili smo ono malo flašec, mene flašu čašu crnog vina podelili na pola, kad sam pogledao nju, ona je gledala ovako malo u stranu, ona je pogledala mene i ja sam gledao u stranu, i uopšte ne znam kako smo se vratili iz Skadarlije. A imao sam posle toga drugi autorski kad sam svirao, ali to je već ozbiljnija stvar, imao sam rok sastav, to je već sa 17 godina. Tako da je od 17. godine autorskih honorara sam trošio na svoje oblačenje i deo para davao roditeljima. To je danas teško shvatiti, ali tako je bilo. A od knjige? A prvi autorski honor od knjige je uzela moja žena. Pošto je to bilo vreme 90. godina. Tada sam, u stvari, prvo je bilo kako sam gajao Blizanci, a prvi roman je bio ove Lepo selo, lepo gore. U Bigzu je izašao. Ja sam to posle objavio kod nas kao ove 90. pa zajedno sa još 3 romana. Pošto stvarno to je bilo ono ludo vreme, uplatili su odjednom, uzao sam pare, došli su u banku i trčao sam odmah do prve menjačnice, jer što pre stigneš bit će veći odnos. To je stvarno užasno vreme. Recimo, ja sam radio tada na TV Politika, od Politike sam trčao do Čumića od Sokačekta, kad mi stigne lova, znači 100 metara su ti nešto značili. Da bog da je bilo, nikad se ne ponovilo.